Od Laze Lazarevića, Jovana Jovanovića Zmaja do danas. Mnogo je primjera uspešnih lekara koji su u narodu ostali poznati i kao pisci najboljih knjiga. Bili su i ostali na korak ispred vremena. Naši gosti ovoga jutra, doktorka Zorica Arsić-Mandarić, otorinolaringolog u penziji, inače i skulptor, i slikar, i pisac, dugogodišnji član Uprave Udruženja književnika Srbije i dama koja posle 36 knjiga ove godine obeležava pola veka stvaralaštva. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Sa nama je i doktor Predrag Mitrović, kardiolog na Klinici za kardiologiju Urgentnog centra Kliničkog centra Srbije, vanredni profesor na Medicinskom fakultetu u Beogradu, inače autor serijala San urgentne noći koji se emituje subotom na programima Radio Televizije Srbije. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala vas naša. Zašto je toliko vrsnih lekara počelo da piše? Jeste zaključili, jeste shvatili? Ne bih rekla da je mnogo vrsnih lekara počelo da piše. Treba imati talenat i za jedno i za drugo. Treba imati impuls da to radite. Moj život i moj radni vek je prošao u paralelnom stvaranju i zdravlja ljudskog i pisanju, a umetnošću, likovnom sam se bavila, kako ono kažu, kao hobijem. Htela sam da kažem da ovih 50 godina koje ja obeležavam sada književnog stvaranja, meni znači veliku radost i zadovoljstvo da sam to prvo doživela. Je li umetnost vama pomogla da vi na neki način ublažite stresan posao? Znate, ja sam bila već pisac, zreli maltene, kad sam diplomirala, jer sam kao žena uz porodicu, rano sam se udala, uz porodicu, završavala studije i to je značajno. Hoću da kažem da mi je medicina, lekarstvo, da me uputila na suštinu života, tako da i moja dela drže se, hvataju tu suštinu i poezija i lirska proza. I mislim da svakom lekaru, poznatom i nepoznatom, koji se bavi pisanjem, u stvari, pomaže medicina da piše, a pisanje, jer znate, reč leči u medicini, jer su i jedna i druga umetnost. Medicina je umetnost. Za dobrog doktora on mora biti umetnik da bi bio uspešan. Ne samo nauka, nego i umetnost. Tako. Je li kod vas situacija ista? Pa, slično, da kažem, mislim, ako se osvrnemo i u blisku prošlost, u posljednjih, recimo, 50 godina, naći ćemo lekare i braća Kalođere koji su dirigenti, čuveni, isto odlični lekari. To nije retkost, ali zašto lekari se bave nekom umetnošću? Ja mislim da to više potreba za nekim drugim prostorom, ne kažem ventilom. Jer vi kada radite medicinu, kada radite bilo gde, vi ste u svakom slučaju u kontaktu sa bolesnim ljudima. Koliko god da se naviknete na posao, da radite dobro, vi imate tu neku ipak negativnu energiju. Jer ipak se radi o bolesti, to su bolesni ljudi. I vama je potrebno neki ventil. Ljudi pecaju, šetaju se, voze bicikl, ali onako prisilno, samo da bi jednostavno se relaksirali od svog posla, odnosno medicine. Onda neki pišu, neki sviraju, neki slikaju, tako da to neko paralelno bavljanje bilo čime, kod lekara nije uopšte retka pojava, ne samo od vremena Lazara Zavića i Zmaja, već i do dana današnjeg. Gde je presek medicine i književnosti? Pa, je to čovek? Jeste, to je čovek, ali po meni je to nekako spojeno, kako da kažem. Pogotovo u mom slučaju, ja u stvari sam počeo pišem tako što sam pisao ono u svoj doživlje, ono što se meni dešavalo i pacijentima, i tako sam i počeo da pišem, ne zato što sam želeo, nego zato što je moj posao i posao kolega koji radi u Gretnom centru toliko stresan da vi jednostavno imate pauzu od 15 minuta, vi ne možete da se smirite. On se je zapisivo šta se dešava i tako i nastao te prvi roman San u Gretne noći i posle još tri nastavka. Tako da je kod mene bila neka ne nužda, ali eto, baš prava vrsta ventila da se nešto ipak odloži, da se odmojite, se relaksirate. Tako da jednostavno čovjek ipak granica kada pogledate, ali mislim da je i stil života jedna vrsta granice. Ako pređete određenu granicu u stilu života, sve na profesionalnom slučaju, onda može se desiti da počnete pišete, da
da svirate, što znači svirati, kada kažete svirati nije samo sviranje mehaničko, jer vi u tim kompozicijama koje pravite vi također pišete nešto što vam se desilo. Tako da je to samo ne slovima, nego poezija, odnosno proza. Doktorka, šta slikate? Šta vajate? Koji su to motivi? Ja mnogo pišem o duši. Vajam dušu. Slikam dušu. Kako se slika duša? Onako kako mislim u slikama, tako pišem. I to je osnovna karakteristika. Zašto kažem dušu? Kad govorimo o duši, možemo da kažemo o svemu u životu. O ljudima koje doživljavamo svakoga dana. O svom stavu prema ljudima, prema stvarnosti iz onog sna na koji vas podstiče zapravo umetnost. I još jednu stvar samo da kažem vezano za vas, doktore. Posle studija medicine završili ste elektrotehnički fakultet. Pri kraju ste studija na muzičkoj akademiji, a napisali ste dva romana. Malo pre ste pomenuli San urgentne noći, ali ste vi pomenuli da imate 15 minuta samo pauzu da se smirite. Kad ste stigli da završite evo uskoro tri fakulteta? Pa znate kako, ja sam muzikom počeo se bavim još u osnovnoj školi. Prvi alternativni rock band sam napravio u 6. razredu osnovne škole. Ali jedno je baviti se muzikom kao hobi, a drugo je završiti... Da, ali sam i krenuo u muzičku školu kada sam bio drugi razred osnovne škole, sviram violinu. Tako da se to jednostavno sam taj početak je nekako odredio neki moj put. I ja bih vratno bio muzičar da nisam završio medicinu. Tako da je to nekako prirodno došlo od mog praktičnog detinjstva. A elektrotehnika je nešto, ja sam uvijek više imao matematiku u srednjoj školi, međutim, eto, medicina je nešto što svako može da studira. Ako voli sad moji roditelji, odnosno otac i sestra su također završili medicinu, ja sam imao knjige, znao sam sve kako izgleda i odlučio sam se, svidio mi se više u trenutku. Onda kasnije sam poželao da ipak se bavim i nečem što sam želao od mladih dana i eto. Samo na kraju da vas pitam, San urgentne noći koji gledamo na programima RTS-a, da li su to isključivo tačne, precizne, iskrene priče od početka do kraja ili ima malo romanse? Ne, to su tačne. To jeste specifično za ovaj serijal. To je prvi serijal kod nas koji ima direktno ljudi koji su učestvovali u tim doživljajima. Istinite priče, istinite dokumentacije koje se prikazuju do sada je, vi ste imali tako samo prilogi u nekim emisijama posle podnevnim i jutarnjim, ali niste imali serijal o tome. Dakle, sve je istinito, sve je ispričano, čak su neke scene izbačene gde su malo ipak brutalne kada se nešto operiše zbog gledalaca, ali je potpuno istinito i kažem, to je prvi serijal takvog tipa kod nas. Hvala vam što ste bili naši gosti ovoga jutra. Samo mi se čini, vi ste rekli, svako može da studira medicinu. Mislim, može svako da počne, pokuša, ali teško da je završi i postane vrsni doktor. Ako se slažete, barem iz mog ugla. Ja se slažem. Hvala vam najlepše što ste bili naši gosti. Hvala vam.